I znate šta je on rekao? Kaže, Bog nije izabrao one koji imaju kičmu od testa da nose njegovu slavu na svojim licima. Možete ga zamisliti kako je on bio snažan govornik. Zamislite kad je ovako nešto rekao. Bog nije izabrao one koji imaju kičmu od testa da nose njegovu slavu na svojim licima. I on kaže dalje, mi imamo mnogo onih koji su načinjeni od šećera danas i koji se tope i utapaju u struju popularnog mišljenja. Kad je neko kao šećer, onda se stopi i onda prelazi, kaže, u struju popularnog mišljenja. Nije danas potrebno mnogo da se utopite u popularno mišljenje. Potrebno je jednostavno da budete od šećera. Ali da stojite za istinu, potrebno je da imate kičmu. To je ono što je poruka ovog čoveka. Međutim, kaže, oni koji su kao šećeri utapaju se u struju i u tok popularnog mišljenja, ovakvi se nikada neće popiti na goru Gospodnju, niti će stajati na svetom mestu njegovom, niti će nositi oznake slave njegove. Pre neki dan sam sedeo u ordinaciji lekara i obično imamo vremena. I onda gledate šta ćete da čitate, bacio sam pogled preko mnogih časopisa i video sam Time. I uzeo sam časopis Time i počeo da ga listam i video sam da neću stići do kraja da sve pročitam, jer bilo je jasno da ću vrlo brzo doći na red. I onda sam otvorio pretposlednju stranu gde se vrlo često piše popularni članak. I taj članak me je tako zaintrigirao da sam počeo brzo da ga čitam, da jurim, jer nisam imao puno vremena. A novinar koji je napisao taj članak za pretposlednju stranicu u Time-u je posetio crkvu Ricka Warrena. Je li vam poznat Rick Warren? Jeste. Vrlo je popularan, napisao je knjige koje su se prodale u milione kopija. I članak me vrlo zaintrigirao, jer sam znao za popularnost Ricka Warrena i onda sam počeo brzo da čitam. On je došao tu i razgovarao je sa nekima koji su došli na ovaj prostor, jer vi znate da Rick Warren ima Saddleback crkvu u Kaliforniji, Lake Forest area, i to je jedna od najvećih crkava u Americi. Najviše broj vernika dolazi na bogosluženje u tu crkvu, Ricka Warrena. Ali, kaže, jedna zgrada koja je privukla njegovu pažnju na tom prostoru nije sama kapela gde je crkva, nego jedna vrlo lepo sagrađena zgrada gde se prikazuju pozorišni komadi na biblijske teme. I ovaj novinar kaže da je neverovatno koliko je to popularno i ima utisak da najveća masa ide u tu zgradu da sluša i da gleda biblijske prikaze. I novinar je prišao jednom mladom čovjeku koji je tu došao i kazao je, zašto si toliko bio zainteresovan da ovdje dođeš, i tu je bio prikaz, vrlo savremeni prikaz Isusa i šta je znam. I ovaj mladi čovjek je dao izjavu zbog kojeg je napisan celi ovaj članak. Ja sam uspio da pročitam kraj toga i na kraju kaže, ja sam došao u ovu zgradu i da gledam ovu predstavu ne zbog toga što sam zainteresovan za večno spasenje, već zbog toga da bi se dobro proveo. Kako vam se to dopada? Mi imamo danas fenomen mega crkava, vi znate za to. A da li znate na koji način se uspostavlja doktrina mega crkava? Ko određuje doktrinu mega crkava? U šta će se verovati u toj crkvi? Da li znate? Sami vernici. Kad se započinje formiranje mega crkve, vernici stavljaju na papir šta će biti doktrina i verovanje te crkve. I kaže, što manje tačaka verovanja, to bolje.
Možda bude 5, možda bude 7, možda bude 10, možda bude 12, ali doktrina megacrkve je ono što su oni koji sede u toj crkvi izabrali i odlučili da će biti njihova doktrina i njihovo verovanje. Izgleda da postoje problemi. Isus je s druge strane pokazao da je imao kičmu i da je stajao za istinu. I Isus ono što je radio i ono što je govorio je bilo vezano za večno spasenje, a ne za zabavu. Ne da neko trenutno ima zadovoljstvo. U stvari, ja zaključujem da mnogo ljudi koji su došli da slušaju Isusa nisu imali nikakvo zadovoljstvo dok su ga slušali. Jel se slažete s tim? Naročito jedna grupa njegovih slušalaca o kojoj želim danas nešto da govorim. Maja je čitala vrlo poznati događaj i ja ću ga malo kasnije vama predstaviti na našem jeziku da biste ga razumeli. Ali je na jednom mestu sluškinja gospodnja zapisala sljedeće: oni koji će stajati na strani istine, pa makar se šta? Makar se i nebo srušilo. Ja verujem da oni koji treba da stoje za istinu treba da imaju kičmu. I mi treba da znamo šta znači stajati za ono što je istina, stajati za ono što je pravo. Dobro, da vam kažem sada nešto u vezi sa onim događajem o kojem je Maja čitala. Dakle, reč je o onom paralizovanom čoveku koga su četvorica donela sa ciljem da Isus pomogne ovom paralizovanom i da ga izleči, je li tako? Trojica evanđelista, takozvani sinoptički evanđelisti koji slično iznose stvari su koji? Matej, Marko i Luka. I mi smo čitali Markovu verziju koja je vrlo dugačka, odnosno Maja je to čitala, ali kad dođete u evanđelje po Luki, u peto poglavlje, tu ćete pronaći Lukinu verziju ovog istog događaja. A isto tako i Matej opisuje ovaj događaj u devetom poglavlju svog evanđelja. Pogledajte kako je evanđelist Luka opisao ovaj događaj. Od 17. stiha, znači Luka 5, 17, vi koji imate Bibliju možete otvoriti i pratiti događaj u ovoj verziji. I jedan dan učaše on i onda seđah u ko? Fariseji i zakonici koji bijahu došli iz svih sela galilejskih i judejskih iz Jerusalima. I sila gospodnja, šta? Isceljivaše ih. Koga? Oni koji su tu sedeli. Jel tako? Jel gledate u Bibliju? Sila gospodnja isceljivala sve te koji su došli iz svih sela galilejskih, judejskih, iz Jerusalima. Gledajte, ako gledate mapu, vi ćete vidjeti da je to velika masa iz celog ondašnjeg Izraela su došli da slušaju Isusa. Ali koji su prvi koji su ovdje spomenuti da su došli, da su sedeli i slušali? Šta kaže Biblija? Niste čuli, negdje oko 12 dođe kriza, jel te? Fariseji i zakonici. I prema ovom tekstu koji ovdje stoji, izgleda da Isus čak i njih iseljivao. I fariseji i zakonici su imali zdravstvenih problema, jel tako? I njih je Isus isto tako iseljivao. Pa kako to da su se tako postavljali? Isus i ovdje ima problema s njima. Ovo je u stvari početak konflikta između Isusa i književnika i fariseja, koji će trajati toliko dugo da svaki sljedeći put kad su se Isus i književnici i fariseji susreli, fariseji su još više bili sigurni da treba da otpišu Isusa. Nažalost, na kraju je Isus morao da otpiše njih. Je li tako? Ali pogledajte tekst dalje kako ide. I gle, ljudi donesoše na odru čovjeka koji beše uzet i tražahu da ga unesu i metnu predanj. I ne našavši kuda će ga uneti od naroda, popeše se na kuću i kroz krov spustiše ga s odrom na sredinu pred Isusa. I videvši veru njihovu, reče mu: čoveče, opraštaju ti se gresi tvoji. I gledajte sada. I počeše pomišljati književnici i fariseji govoreći. Dakle, nisu glasno govorili, ali su u sebi
stvarali misli i u sebi su govorili ko je ovaj što kuli na Boga? Ko može opraštati grehe osim jednoga Boga? I onda 22. stih kaže, a kad razume Isus pomisli njihove, odgovarajući reče im, šta mislite u srcima svojim, šta je lakše reći? Opraštaju ti se gresi tvoji ili reći ustani i hodi? Naslov moje propovedi danas, ako ste pogledali u buletinu, je upravo ovo. Šta je lakše reći? I onda Isus nastavlja dalje i kaže, nego da znate da vlast ima sin čoveči na zemlji opraštati grehe. Reče uzetome, tebi govorim, ustani i uzmi odar svoj i idi kući svoje. 3 stvari je trebalo da učini ovaj čovek. Šta je trebalo da uradi? Ajde da ustane. Odlično, da uzme svoj krevet i da ide kući. 3 stvari mu je rečeno i on je 3 stvari uradio, je li tako? Jel se slažete sa mnom? Molim? Ok. Prema onome što piše ovde u Bibliji, on je uradio tačno ono što mu Isus rekao, samo što je dodao i 4. stvar. Evo, pogledajte u Bibliju. Uzeo, on je ustao, jel tako, i uzeo je svoj odar i krenuo je kući. Kako je ovaj čovjek išao kući? Šta mislite? Postoji velika verovatnoća da nije bio blizu, da nije bio iz ovog mesta i da su ga ova četvorica donela iz daleka. Ja mogu da zamislim ovog čoveka kako je jurio kući noseći svoj odar. Znate zašto? Zato što je jedva čekao da dođe na vrata. Jedva je čekao da se pokaže pred svojom ženom i pred svojom decom. Znate šta, kad ste doživjeli nešto fino, jedva čekate da dođete kući da to kažete ili jedva čekate da vam se neko javi i da neko drugi dođe da mu to kažete. Ja zamislim ovog čoveka kako je jurio kući i mogu da vam kažem da je trčao mnogo brže nego ova četvorica. Znate zašto? Ima 2 razloga. Ova četvorica su se verovatno umorili noseći ga u prvom pravcu. I drugi razlog, oni uglavnom nisu doživjeli ono što je ovaj doživeo. 3 stvari je uradio koje mu Isus rekao. Ustao je, uzeo je svoj odar i odjurio je kući, ali uradio je 4. stvar koju mu Isus nije kazao da uradi. A šta je to? U 25. stihu to piše. I odmah ustade pred njima i uze na čemu ležaše i otide kući svojoj. Znači, otišao je kući, ali šta je radio? Pa vidite šta piše u Bibliji. Šta je radio? Hvalio je Boga, a Isus mu uopšte nije kazao da hvali Boga, je li tako? Braćo moje i sestre, kad nama Gospod nešto učini, niko ne mora da nam kaže da slavimo Boga. A kad ne možemo da vidimo da nam je Gospod nešto dobro učinio, onda mogu svi da nas pozivaju da hvalimo Boga, ali nema hvale na usnama našim. Ja gledam ponekad kako pevamo. I ne znam šta da vam kažem. Neko će možda da kaže, ja ne otvaram usta, ali mi srce peva. Ali izvinite, ali ja to uopšte ne verujem. A on je jednostavno jurio kući i nije prestao da peva i da viče aliluja, osana, hvala Jehovi, hvala Jahveu za ono što mi je učinio. Kad Gospod učini 3 stvari za nas, za 4. uopšte ne treba da nas podsjeća šta treba da radimo. Mi ćemo slaviti Boga zbog onoga što je On učinio za nas. Ako ga ne slavimo, ako ga ne proslavljamo, znači da postoji neki problem u onome što smo doživjeli ili nismo doživjeli. Hvalio je Boga, a Isus mu to nije kazao. I onda u 26. stihu kaže i svi se, i onda stoji jedna reč koju je naš prevodilac ovde stavio, preveo,
Koja reč stoji u Bibliji koju ja vama čitam? Upropastiše se. Ja mislim da je to baš neka čudna reč. Šta stoji u tvojoj Bibliji? Puni straha. Upropastiše se. Je li ima neka bolja reč u nečijoj Bibliji? Kako je ovaj događaj i ovo čudo delovalo na ljude koji su to posmatrali? Ok, kad dođete kući pa okrenite neke druge prevode, malo istražujte. U grčkom jeziku stoji reč ekstasis. Od koje naravno je skovana i engleska i naša reč koja glasi kako? Ekstaza. Ekstaza. Jeste čuli za reč ekstaza? Kad je neko u ekstazi. Sveto, jel imaš definiciju reči ekstaza? Neobično stanje ljudi kada nešto radi, kada nešto doživljaju, kada nešto pomoći. Skoro da su izvan sebe. To je jedan fenomen, jedan neobični spoj čuda i straha. Kad se spoji čudo koje gledate i strah zbog onoga što ste videli, onda je to ekstaza, kao da ste izvan sebe. To je jedan neobični šok koji može da bude izmešanost i pozitivnog i negativnog. Ali definitivno svi ovi ljudi su bili u ekstazi zbog onoga što Isus učinio. Ali izgleda da je ta ekstaza išla u pozitivnom smeru, jer kaže hvaljahu Boga i napuniše se straha i govorahu čuda se nagleda smo danas. E sad, toliko o tom događaju, ja ne bih hteo da promašim moju temu. A šta je u stvari moja tema? Moja tema je kako Isus stoji za istinu i kako brani istinu. Tu je bio oduzeti čovek, paralizovan verovatno od svoje mladosti, i Isus ga gleda, i tu su književnici i fariseji koji posmatraju i u čijim mislima se počinje formirati pitanje, zato što Isus njemu izgovara koje reči? Oprošteni su gresi tvoji. Isus čita njihove misli. Braćo moje i sestre, ko može da čita misli čovekove? Isus je u stvari, pre nego što izleči ovog čoveka, pokazao svoju božansku moć da čita njihove misli. I budite sigurni da je to apsolutno samo Božja karakteristika. Ako neki muž misli da jako dobro poznaje svoju ženu i da može da čita i njene misli, mora da se trgne i da se povuče. Jer nema toga koji može da čita tuđe misli. Na kraju krajeva, koliko je bračnih drugova koji su iznenadili svog bračnog druga sa onim što su ukazali i uradili? Pa na kraju se ipak zaključilo da niko ničije misli ne može da čita, osim koga? Osim Boga. Pročitao je njihove misli. I onda je usledilo to pitanje, šta je lakše kazati? Opraštaju ti se gresi ili uzmi odar svoj i hodi? Jer vi imate pitanje, odgovor na Isusovo pitanje, šta je lakše kazati? Opraštaju ti se gresi ili uzmi odar svoj i hodi? Ja sam čitao ovu Bibliju, ovaj događaj decenijama. Jeste čitali i vi? Jel imate odgovor na pitanje koje Isus postavio? Jer nije dobro da odemo danas iz crkve, a da nemamo odgovor na ovo pitanje. Šta je lakše kazati? Uzmi odar svoj, idi kući onome koji je paralizovan i koji na svom telu više nema ništa što funkcioniše kao mišić, nego koža i kosti. Ili kazati opraštaju ti se gresi tvoji. Šta je lakše? Znači, lakše je reći uzmi odar svoj i hodi. Ok, je li ima drugčijeg mišljenja? Lakše je reći onom koji je zdrav, uzmi svoj odar. Ok. Aha, ok.
Vrlo dobro, vrlo dobro. Ja sam primetio sledeće. Da u zapadnom hrišćanskom svetu lakše je da se kaže uzmi odar svoj hodi. Ako hoćete i imate dobru antenu, dobar satelit, vi možete 24 sata da gledate kako savremeni evanđelski iscelitelji leče ljude. I zaključuju da je to jako lako da se kaže, je li tako? A znate šta sam zaključio? Da ortodoksni hrišćani su zaključili da je lakše šta? Opraštati grehe. Iz hiljada ispovedaonica danas se čuju koje reči. Apsolvo. Razrešen si. Oprošteno ti je. Ja sam pravio mnogi snimke, ja sam gledao kako ljudi ulaze u ispovedaonice i kako izlaze napolje i dobili su šta. Vrlo lako im je rečeno opraštaju ti se gresi, je li tako? U svakom slučaju, apsolutno je bilo prisutno u Isusovo vreme da su i drugi isceljivali. I zato se i tražilo da ravi, da učitelj, da onaj koji je Mesija čini čuda i da isceljuje. I tada su se bavili isceljivanjem, je li tako? Ali izgleda da se u jevrejskoj religiji i kulturi niko nije usudio da prašta grehe. Prema tome, šta ovde Isus u stvari želi da kaže? Iz vašeg ugla gledano, vi se verovatno ne biste usudili da ovakvom jednom čoveku kažete da usta i da hoda, je li tako? Ali s druge strane, ko bi se od vas usudio da kaže opraštaju ti se greci? Prema tome, draga moje braćo i sestre, da zaokružimo ovo i da iz cele Biblije dobijemo definitivan odgovor. Ako Bog nekome da silu da isceljuje, on može da kaže ustani i uzmi odar svoj i hodi, je li tako? Ali Bog nikome nije dao pravo ni da pomisli, a kamoli da izgovara opraštaju ti se greci. Je li tako, braći i sestre? Prema tome, Bog je to uzeo, taj autoritet je uzeo apsolutno za sebe i zadržao za sebe. Isus, koji u svom karakteru ima divan spoj milosti, milosrđa i pravde, stoji ovde u ovoj prostoriji kao onaj koji podiže bolesnog i koji ga isceljuje od njegovih greha. Na kraju krajeva, čemu je Isus dao ovde prednost, braćo i sestre? Fizičkom isceljivanju ili opraštanju greha? Šta vi mislite? Čemu je Isus dao prednost? Opraštanju greha Isus dao prednost. Prvo mu je Isus oprostio grehe, a onda mu je kazao da ustane i da hodi. Zašto? Zato što je naš osnovni problem greh, a bolest je samo simptom greha i rezultat greha. Prema tome, vidite Isusa kako deluje na apsolutno pravi, ispravan način. Kada je evanđelist Jovan predstavio Isusa svetu u evanđelju po Jovanu u prvom poglavlju, rekao je šta? Da pogledamo taj tekst. U evanđelju po Jovanu, u prvom poglavlju, u 14. stihu. I reč postade telo i useli se u nas puno čega. Vidite taj spoj blagodati i istine. Isus je imao sažaljivo srce za jadnog, za bolesnog, za nesrećnog. Ali za književnike i fariseje je imao kičmu. Da stoji za istinu. I zato se ove dve njegove osobine ovde divno ističu. Blagodat i istina. Znate, to je kao fenomenalni, divan, božanski krug svetlosti. I jedan krug je potpun, a to je njegova milost i blagodat, a drugi krug je isto tako potpun, a to je šta? Istina i pravda. I što je divno, u Isusovom karakteru, ova dva divna kruga božanske svetlosti nisu nikada u opasnosti da dođe do pomračenja. Je li tako? Kako se događa pomračenje meseca? Kad jedno drugo ugrozi, delimično ili potpuno.
U Isusovom karakteru ova dva divna svetla su bila puna, potpuna i nikada nisu zaklanjala jedno drugo. Isus je istovremeno bio onaj koji je bio pun blagodati, milosti, ali još uvijek bio šta? Pun čega? Pun istine i pravde. Braćo moji i sestre, to je ono što je nama potrebno Isusovim sledbenicima. Nama je apsolutno potreban danas ovaj balans. Da imamo Isusovo srce, milosrđe i saučešće, ali da s druge strane imamo kičmu. Jer konačno, ko će stajati na gori gospodnjoj i ko će sedeti u senici gospodnjoj? Isusov karakter je izbalansiran jednom i drugom osobinom. U karakteru Hristovom imamo taj savršeni krug. Pravda nikada ne pomračuje milost, niti milost pravdu, niti pravda vernost. Tako u karakteru Hristovom vi imate sve savršeno i odlično. Neka nam Gospod pomogne, braće i sestre, da gledamo u njega i da ga sledimo na taj način što ćemo deliti milosrđe i blagodat oko sebe. Ali kad dođu trenuci da treba da stanemo za ono što je pravo i što je istina, onda neka nam da Gospod tu duhovnu kičmu koju je Isus imao. Amin. Hvala pastoru za ovu jako duhovnu temu. Sa zajedničkom pjesmom broj 244, Samo s Kristom ja ću rado poći. Samo s Kristom ja ću rado poći, samo s njim po onom svetu tom. Pravi put i cilj je moj u njemu, samo on je život srcu mom. Samo on je život srcu mom. Šumom po Oče naš nebeski, hvala ti što si nas nazvao svojom decom u krvi svoga Sina, Isusa Hrista. I hvala ti što nam daješ Duhom Svetim silu da budemo to, da budemo deca tvoja. O Gospode, molimo te, pomozi nam da naša vera u Isusa kao našeg spasitelja izraste u snažno poverenje koje će učiniti da imamo Isusa. Jer samo tako ćemo imati život. Mi vidimo, Gospode, da nam je u ovim danima potreban Isus koji seje blagodati, milosrđe
i reči saučešća i ljubavi i razumevanja, ali s druge strane, daj nam da ovih dana budemo oni koji će stajati za istinu kao što je Isus stajao. Pomozi nam, Gospode, da se ne utapamo u reku zajedničkog mišljenja, već da imamo duhovnu snagu da stojimo za ono što je istina. Za obećanje koje nam daješ, Gospode, hvala ti u Isusovo ime. Amen.